izazivati, jer trnjem ću te svojim raniti. Nemoj nikada u mene sumnjati, i sa mnom dobro ćeš živeti. Sad pozivam tebe ja, da vidiš da sam ti sve pravo rekla. U mom ćeš svetu sve videti, smejat ćeš se glasno zaplakati. Oči brzo otvori i kreni što pre, maske su nam tu, a baš će svaka da gori niski, pokvarit će nam sve. Dobro znaj da ja se nikad ne plašim mraka i dobro sama uvek čuvam sve. Kao da mi je mozak otupeo. Ova pesma je nekako jeziva, nekako parališuća. Zašto se ovo dešava? To šta je ovo? Ništa ne razumem. Imam osjećaj da ću da zaspim. Hitno, moramo nešto da preduzmemo. Princeze sirene su moje. Pesma je uspela da ih parališe. Da vidimo šta ćemo sad. Ko želi prvi da osjeti vatrenu ljubav, Lady Beth? Slušam.